ljudi komentarišu da će Mixi tek plakati zbog Zole, a to je toliko izbezumilo Miljanu da je i napustila program, urlala, počela da plače na sav glas, pa onda je rekla da je bi bilo bolje da je umrla. Miljana je otišla u kupatilo, počela da jeca, da urla na sav glas i malo ko je mogao da je smiri u tim momentima, a onda je izgovorila stravične riječi i rekla je bolje da sam umrla. Miljana, šta si se preživjela, nemoj da dušmanima moraš da budeš u samu pobjednik. Pobjedila si smrt, pobjedila si sve, govorila je Zorica. Pa onda nastavila, Zola se ne igra sa tobom, nema srca za to, on je sad najbolji sa tobom od svih sezona. A onda Zola kaže, rekao sam mi da sluša mene, a ti sad već kršiš dogovor. Kakvo bacanje lisica, poginuo bi za moju bosu, sigurno nije za ovo druženje. Ali ja radim što ja hoću, govorio je Lazar Čolić Zola koji polako, ali sigurno se šunjao nazad u Miljanin život i želi očito da bude sada sa njom. Da li će mu to poći za rukom? Već jeste, kažu neki. Zola i Miljana turbulentnu vezu imaju, turbulentne situacije, a još jedna situacija turbulentna dogodila se kada je Miksi napustila program, urlala na sav glas da je bolje da je umrla.